Zvezda predvođena Miodragom Ilićem, Šipijem i nekadašnjim šampionom i legendom Crvene Zvezde Zoranom Kizom Manojlovićem, koji je pet puta bio za redom šampiona, takođe je bio i profesionalni bokser, 2002. pobedio Marcelina Novaješa, nakon toga je postao predsednik Crvene Zvezde, on i Miodrag Milić su sarađivali, mislimo, 2007. godine. Da. Milić je bio trener Crvene Zvezde, Zoran Manojlović je bio selektor, imali su, da kažemo, dobre rezultate. Sada su ponovo zajedno i vode Crvenu Zvezdu. Prvi meč. Evo, prvog meča. Beriša Vladimir, sigurno jedan od najboljih tehničara. On je ponekao u bokserskom klubu koji vodi Dragan Dimić. Dimke. Da, Dragan Dimić. Dimke, to je njegov bokserski klub. Inače, ranije je bio, on je, Dragan Dimić je vodio Partizan, međutim, osnovao je svoj klub koji se zove Dimke i svi ti mladi momci su sada njegovi momci. Da, takođe znam da treniraju sa Sejfulom Berišom, takođe jednim od nekada odličnih boksera koji je posle prešao u profesionalce, sigurno jedan od najboljih tehničara koji imamo, a vidimo Miodraga Milića, Šipija, koji je njegov trener i dosta dobre rezultate pokazuje sada Beriša Vladimir. Takođe, ovde i Vladica Mišković iz bokserskog kluba Sombor. Biće ovo prvi meč Superlige Srbije. Mislim u pitanju su juniori Beriša Vladimir, Crvena Zvezda, Mišković, Vladica, bokserski klub Sombor. Da bi sudija trebao da momke Crvene Zvezde zbog kacige to malo pomene. Ne opomene, nego da nije video to sudija. Ne znam koliko smeta, ali smeta. I prva runda. Malo ispitivanje na samom početku i čini mi se jedna vrsta velike odgovornosti jednog i drugog takmičara. Nijedan ne kreće. Već je pola minuta, nije upućen ni jedan udarac, sada je Beriša jedan udarac pa pogodio prednjim krošeom u povlačenju. Mišković čeka, međutim Beriša to zasipa ga udarcima, doduše malo više preko ruku. Dupli prednji Beriša u pleksus, pa desni pokušao je da udari u glavu, nije uspeo. Jedan solidan napad Miškovića, međutim kontrirao je Beriša Vladimir. Dobar dugi prednji udarac Beriše. Prednji u pleksus. Čeka da desni u glavu, pa izvlačenje. Dva dobro povezana udarca Beriše Vladimira. Otkon, pa prednji kroše, pa sve pa kontra desni. Dobro izbačenje. Odlično. U Lazarecu na prvenstvu države za kadete i juniore i omladince Beriša je proglašen za najbolje tehničara. To je ono što napomenjemo za njega. Inače, bila je to sjajna organizacija kluba Greatest. Evo još dva udarca Beriše. Prednji direkt, pa desni preko izbačenje sa prednjim polukrošeom Beriše. Sad malo spuštanje ruku i naletanje Miškovića na Berišu. Kraj prve runde. Kraj, ova runda je Berišu. Beriša. Da. Ovo je bez sumnja njegova runda. Dobro je boksovo, dobro se kretao, kontrirao. Dobro radio prednjom rukom. Inače, sve Beriše koje poznajem, a poznajem ih dobro, imaju taj neki stil, čak i fizički, podsjećaju na legendarnog princ Nasim Hamada. Možda im je isti genetski kod. Da, taj neki stil lepršav, dosta dobra tehnika, specifični su, kažemo, kao bokseri, takav je bio Sejfula, evo vidimo, takav je i Vladimir. Da, evo ti, odlično izvlačenje, odlične kontre Beriše. Tu je i direktor regionalne lige, Aleksandar Isimić, koji prati sve naše mečeve. I Baticu Poletana, oca od kapitena Crvene Zvezde, Sandra Poletana. Nastavljamo dalje, runda broj 2. Beriša Vladimir, Crvena Zvezda, protiv Mišković, Vladice, bokserski klub Sombor. Beriša
opet taj prednji polu kroše Beriše, Vladimira. Sada prednji u glavu, pa desni u pleksus. Krenuo je Mišković, Vladimir, da nešto promeni. Međutim, ako bude krenuo bez neke pripreme na leto, će na kontra udarce Beriše Vladimira. Bolje se kreće, bolje pogađa, tačnije, preciznije. Sada je primio Beriš jedan desni direkt, pa još jedan sada u dobrom i kontra Beriše Vladimira. Duži je Mišković Vladica, mogao bi to da skraćuje te udarce i te napade Beriše. Da ih preduhitri, da prvi pusti ruku. Neke, u nekim momentima to i uspe, onda se Beriša snađe u toj situaciji i uglavnom zada još po neki udar spored svega toga. Spretniji u ovoj situaciji Beriša Vladimir. 25 sekundi do kraja druge runde. Sada nekoliko promašaja nije bilo. Je sada dobar desni aperkat u pleksus Vladimir Beriše i prednji kroše. Na samom početku ove runde Mišković je uspostavio ravnotežu, zadao nekoliko udaraca više, međutim sam kraj ove runde je pripao Beriše Vladimir. Moram reći, dobro izdanje Mišković Vladice, s obzirom da Beriša već, možemo reći, važi za određenog favorita, s obzirom na njegove rezultate. I iskustvo, sve što ima. Tako je, sve ono što smo videli do sada od njega. Tako da, zanimljiv početak prvog finala, prve meča finala, da kažemo, između bokserskog kluba Crvena zvezda i bokserskog kluba Sombor. Domaćin je Crvena zvezda, mi smo ovde uživo u hali sportskog društva. Mi smo pomenuli, sudija u ringu je Živanović Nebojša, sudija u koringu Sarić Radiša, Ugrenović Jovana, Damjanović Boban, Miletić Milan i Ocić Goran. Antonina Bogićević, direktorka preduzeća Svetsko prvenstvo, koje nas očekuje 24. oktobra u Beogradu, posle sve je bliže 43 godine. Treća runda. Kategorija do 57 kg, finalni meč, prvo finale prvenstva Bokserske super lige Srbije. Crveni ugao Beriša Vladimir, plavi ugao Mišković Vladica. Inicijativa za sada. Da, da. Vladice, ali to odgovara Beriši, on voli da radi iz kontre, voli da iz povlačenja zadaje udarce. Da, brži je u tim napadima, on se izvuče tamo koliko treba i iskontrira nekog udaraca, desni, levi. Mada nema dovoljno, čini mi se, snage ni Mišković Vladica, sve više je tu blizu Beriše u klinču. A sa tim dugim rukama gotovo ništa ne može da postigne, da dohvati. I sad izvlačenje Beriše, pa desni aperkat u pleksu, da je primio Beriša jedan polu kroše levi. Umorna su oba takmičara, normalno treća runda. Ovo je ta kaciga koju sam ja govorio na samom početku, na kraju, negde na sredini, treća runda. Dobar sada udarac iz kontre Beriše Vladimira. Nesmotreno napada Mišković. Nesmotreno i naleće na tu kontru. Beriša to odlično radi. Vidimo, Robi nema. Sada je počeo malo da igra. U uglu Mišković Vladice. Da, opet dve presretanje sa dve kontre Beriše. Vladica ide više telom nego rukama. Više telom. Nosi ga srce. Zna on koliko je važan ovaj meč. Isturio je srce, morao bi malo ruke ispred srca da isturi. Kraj meča. Mislim da ovo neće biti težak posao za sudije. Očekujemo njihovu odluku. Naravno, čekamo odluku sudija. Dakle, prvi meč je gotov. U pitanju su završeni. Naravno, u pitanju su juniori.
Inače i njihovi bodovi se ravnopravno ubrajaju u rezultat, tako da je bitan i njihov, ali su juniori za svaki slučaj i treba to napomenuti, to je jedna dobra situacija, dobar moment da oni uvek osete se značajnim što su deo neke ekipe. Pobedio je Beriša. Beriša Vladimir, donio je prve bodove za bokserski klub Crvena zvezda. Ako nema Božović Koste, ako se ne bude pojavio, a nismo ga videli na ovom predstavljanju, znači vjerojatno i nije tu, neće biti meča. Trenutni rezultat je onda 2:2, zato što meča u kategoriji preko 91 kg, kako stoje stvari, neće biti. Naravno, idemo dalje, kategorija do 60 kg za Sombor i Kanović Sead, za Crvenu zvezdu Beograd Dimitrov Hristofer.